Inače ti je čudno. Pa inače ti je čudno, samo... Aj vrati, imaš pravo da... I gdje ste, vrati moji, dobrodošli u novi vlog, znači danas. Kao što možete vidite, novi vlog, novi gaz dan. Trenutno rotiramo po Novom Sadu sa Fizom, znači imamo Fiz, idemo na Battle Bus. Koliko mi je ostalo Fiza, još jedno 40%, 50. Tako da, idemo za ZR, novi vlog, gasiramo se, odmah idemo u teretanu, čim dođemo u Zrenjanin, pa se čujemo poslije. Lord je landao u Zrenjanin, znači došli smo da objasnimo ovdje kako se rade neke stvari, ali malo. Idemo sad kupimo jak kas iz kroz Laure pekare, ona je naša već postala tradicija. I šta što imamo radimo, onda idemo odmah u džim. I to je to, vidimo sljedeći sen i kad budem snimao apartman tour, već jače. I evo nas ljudi, stigli smo u apartman, inače ja sam bio rekao u prošli sceni kao idemo u apartman i sam je rekao sam rezervisao, to se podrazumeo. To su tamo masivno i jaaa, koji sam ja sjela uraz. Tako da imamo sad da vam pokažem apartman tour. Nije nešto veliko, ovdje je inače majica, se preznaju ko stoka. Ne znam, možeš se vidjeti, ali ko da sam igrao Fortnite, znači sve je mokro, prvo ko da je igrao Fortnite. Tako da nije nešto velik apartman, ali idemo da vam pokažemo taj apartman tour. Koliko sam lijepo, brat. He, škala. Isto, idemo. Dobro, znači ovdje su vrata, nebitno. Ne znam da snimam, čekaj. Što je da zoomiramo malo, ne možeš nešto, idemo. Gledajte, ovdje je moja mokra majica, vidite ovdje kako je sve mokro, ono moje. TV neki našto, ovdje je neki šank, maloletnice da se jednu razumete, razumete kako bre to radi, da. Znači ovdje je neka kuhinjica, imamo, ja ne znam da snimam full, znači imamo ovdje krevet i bukvalno to je to, ovdje su neke jake gilje koje smo uzeli, ovdje je malo krevet, prvo ovdje, sa maloletnicom gledajte i onda rotirate ovdje, nebitno, ali znate šta kida, pogledajte ovo. Čeo ćete u WC, vidite, pitate ko je ovaj brda lep lik i pa je sad ovako kada ogledam, znači kliknete ovo, bam. Suuu, ovdje će morati neki selfie da padne, razumete kako ja to radim, braćo. Čeo da imamo i toalet papir, znači šta li su, šta? Za vašu zaštitu. Ja rekao, ne radi WC šolja, moraš. Ja se, ja ono, Gigi, koliko sam lijep je ovdje. Znaš ka, imamo ovdje tuš kabinu, ovdje ćemo da se tuširamo jedno 4 puta, pošto se bro znoji 300 na sat, šajn se. Mada sad se tuširam, pošto ja bi ga predvijel sam se, onda idemo u teretanu i onda ćemo ići, vidjet ćete, reći ništa da vam govori, znači samo uživajte u vlogu, mnogo će da gledam i mnogo će da vrištite. Tako da, to je to. Da, snimio sam sve, da vidite iz ove perspektive, neće praviš se derem, jer buraz neke babe su ljude, neke babe to rade da primaju goste. I malo pre su tu ispred brojeli nešto, pričaju, pričaju, čutaj bre baba. Ja vadim pump i vaki jedan babe full. Tako da, idemo, idem sad, šta naravno da uradim, da, pojedem haz iskroz ove pekare. I onda ćemo da idemo u džim, pa se vidimo posle, čekaj od TV. Ćao! Ali žito stiže poruka gdje si, naravno tu je MacBook koji se nosi, razumete, koji ne radi, ne šijače kao ne radi. Tako da, tu je MacBook, ovdje nam je hasić i respekt kad dođem ovako negdje i ostavim i vodu u razono. Znaš, to je, taj GG, pa što ozara, ne smete da pijete vodu iz česme. Idemo sad da pustimo Armani antidepresiv i da... Hasamo, to snesam, neću dobijem copyright, ja se trudim da ne dobijem copyright na videima. Jer onda algoritam gura više vide, tako da nećemo da jašamo copyright, samo ćemo da uzemo i da hasamo. Tako da uzeo sam inače pečenicu Zdenka. Ovo je višnja i mrežica višnja, ali nećemo progrišiti, polovići. Ugrižiti bi uf, polovići. Ali vidite objasnijem neke stvari, bolim. Evo kucu 4 puta istu šifru. Tako da. Broja nisam pohvalio za fade. Razumete fade, ne možete sad da me smarate, sad je dobar fade, kupio sam novu mašinicu. Tako da.
Amir. No, mora malo vode je bilo. To mi je recept za bulk. A sad ćemo imamo kako izgledam pre teretane i posle teretane. Da vidite koliko znači pump. Ali inače sad radim full body. Full body, naravno, ne radim noge. Full body, naravno, ne spadaju noge. Znači radim grudi, leđa, biceps, triceps, rame i trbušnjake. Već sad ovo pre i posle ćemo snimati. Pita vode. Popio sam kreatin u Novom Sadu. Če razumete, šredet, ono. Daš me kako volim maloletnice. Moram da pocrni malo u grudima, ali ne znam da se sunčam zbog rokutana, ali su mi ruke crne. Vidi se taj transition, vidi se da bro izlazi iz kuće. Čemu? Pogledajte ovu razliku, bro, what the fuck, kako sam izgorao tako. Bukvalno izlazim, bukvalno samo forte igram. Bukvalno, ne znam kako sam pocrnao ako samo forte igram. Jedino da me suce iz forteta pocrnao. Ne razumem. Tako da... Evo ga before. Ja sam odradio svoje questove, došao ispred teretane. Ali moj kum Dalibuka ne zna da parkira automobil, pa idemo da ga pomognemo. Idemo da tražimo Dalibuku po zrao, pušamo ga. Sad ga vkijemo opasno. Alo, kume, gde si? Ja sam na parkingu tu kod industrije. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, čao, čao. Tražili smo Dalibuku, ne znam gde je. Ja ispušao novi PI. Gde su čestovi? Ja kao tražim čestove, ja u Ford. Ja ne znam u kom sam PI-u, ne znam kako da rotiram. Rotiram, nemam fiz. Tako idemo sad da se nađemo s Dalibuku, ne znam da ja sam došao ovde random quest NPC, da me neko gleda NPC, ja ide po zrvu, ali sad ćemo ići u džem. Evo ga, vidite ga pa... Vidite ga pa NPC u momentu, ko je? Uhvati sam ga 4K kako hoće da radi noge. Vraću outfit. Čoda, bro, je full čoda. Kako dubim da je uskoro, ta snimaj. Koliko sam jak, bret. Ja da čekam ramena da radim ovoj majici, boga mi. Da, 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 da. Bro, je iz Nix. Šta radiš? Idi plaši neki diš. Poze, bukvalno. Neće, boga. Ništa, brat, ću snimamo kako radimo 100 kg bench možda danas. Niko neće raditi 100 kg, ali vidjet ću. A snimaj mi najbolj palicu, da se ne mislim tu. Znači, iznova sam da imam, obje se ima neke stvari, sam da neću poslati. Lider. Sam s ovom priča, kid. Dobro. Nije trebalo da prođe, ne vezi. Ajde, ajde, ajde. Opet ovako, spočeva. Da. Sad 12. Ili da ljudi samo, šta sam uvrlo? Ajde. To to, a? Treba se to skijel da ovore. I za 3-5. Šta priča? Taj job, ali se još? Da, da. Radi zle skill, ali ne veze. Au, us. Lider, liderska faca. Gođu. Ne
kao se stakle ove na biceps. Jeste vraćao, brat Lord je sad stigao, ujde je butim isto od baskine, brat Lord je sad stigao s treninga, znači, najjača majica, znači, čoda drip, full, ovo se ne zove bijem ženu, nego volimo letnica majica, će razumjeti, znači, volimo letnica majicu, da, to je ta venčuga, to je to venčuga, bro, ne zlupali. Ujde, čekaj, skine majicu. To je taj ritovanje, kao nešto pogubio se. Bolesno kuki sam, pogledajte vrata, pogledajte lujte, znači ne mogu doći. Pa ne mogu, pustite me u WC. Pa pustite me u WC, buraz. Čekaj, moramo ovako sa strane dolazimo. Da, dobro. To tamo mislim, pogledajte leđe, pogledajte vrata, znači ne ide to tako, moram malo šire ovo. Znači, apelujemo da se šire prve vratak za ovako jake glave. Naravno, nećemo da pričamo, pošto ćemo strafiti rak. A, udario sam se. Čekaj, upalim svetlo. Da. To je ta pumpa. Idemo sad, braću, da se šaverujemo. Koliko sam mokro, trenirao sam bukvalno 2 sata. Tako da idemo sad da se malo istuširamo i onda idemo da se kupamo. Da vidite malo kako se pliva Fortnite Dance. Neće ništa da ne spolerišem. Fortnite Dance. Kako se pliva u Fortniteu. Znači, naučio vas kako Fortnite plivanje da izvedete u IRL life-u. IRL life-u. Ja sam bukvalno rodina. Treba samo da se vratim i da igram Fortnite. Ništa drugo na remu u životu. Ali da, idem se istuširam pošto sam ono... Vidite sami kako se trening uradio. Ne moram ništa da vam pričam. Da, dobro. Tako da idemo se šaveramo, pa se vidimo kad budemo stigli se brčkamo. A, tada imajte jedan veliki pozdrav. A se, ali gubim auru ovdje, ne veze. Znači, demonstriramo kako se plije u Fortniteu, imamo dve stvari. Prva je sa spacom i druga je bez spaca. Kume, hajde. Idemo prvo sa spacom. Da, velik. Da, sa spacom. Hajde. A gore, gore dođi u kvota. Može! Neću, ne boj se. Čekaj, je li plivanje u par dva? Plivamo u par dva. Ajde. Ne vjerujem. Ajde! Ajde! Ovo je bilo plivanje sa džampom. Skume demonstrirati. Eto, to je drugo plivanje da rotirate bez džampa. Ovo je nisu pezo. Evo, čelamo, jebate, nismo za energijelu, a sad je kasno. Nismo, lideri, ja sam pitao što je energijelu, ti se čutili. Ja sam rekao da naručimo i jebi ga. Nikome nije čuo. Evo ga, Lord, objasnio sam neke stvari. Videli ste kako smo rotirali i sad su pustili, ovo su za kumove pustili, alo biba. Tako da,
Trebali smo da izlazimo, nećemo izlaziti, tako ćemo vidjeti šta ćemo raditi posle ovoga, pa se mi čujemo, braću. Gde ste, braću? Evo nas, došli smo s kupanja, znači ja se sad istuširao, legao sam, malo iščelam. Šta treba, da, nema fena, čekam da mi se osuši kosa, dobro, uskoro ću osušiti, kuku sam brda lep lik, ajmo dalje, znači kao. Tako da idemo sa, ićemo sad kupimo neko belo meso, pošto smo istrenirali, hitarist, auuu, imamo polu biceps, mislim grč, bukvalno, sad se treba stisnem biceps, grč me uhvatio. Tako da moramo da hasamo neko belo meso, i malo pre sam isto jeo belo meso, idemo opet da jemo belo meso, tako da malo vas brat uči kako da, to se nije bulkalo, ono kako da budete him, razumete, znači samo haste belo meso, i onda će doći ovde, drugari do mene, malo ćemo, ne, tamo. Gde? Evo ovo, da vidite u čošku. Tu, malo belvedere se popije. Uff, i onda ćemo ići da blejemo malo, i onda ćemo možda ići u neki klub, vidjet ćemo, tako da ako budemo išli u klub, vlogujem, i ako bude nešto interesantno na bleju centru, vlogujem. Tako da, vidjet ćemo, ne znam još kako će završiti vlog, ali da, to je za sada neki update. Pa se čujemo uskoro kad mi se osuši mrtva kosa i kad krenem po belom mesu, ajde tu ću nešto snim, tako da. Viđamo se, ljudi, brate. Novi update, braćo. Sad sam bio po belo meso, znači napolju, ako nema 35 stepena, palio sam klimu. Neko je napolju neki kerlaje, morat ćemo da ispušamo komšije. Tako da, kupili smo belo meso, pustili seriju i to je voda. To je voda, znači pijete vodu, ne belvedere. Znači, ovo ne, nego samo voda. Tako da sad će brat malo da ga živi, malo gleda seriju, iskreno sam crko, ne znam zašto i kako. Ali da, sad ćemo jedno pola sata gledamo seriju. Onda će doći Dalibuka, Lord Sultan. I onda ćemo imati šta ćemo radimo. Kao što sam već rekao, nekako ćemo bledati, možda neki klub padne, ne znam. Ja sam iskreno sad jako umoram odjednom, ne znam zašto. Ali da, sad ćemo malo da ga živimo, ovo vam se živo zove, znači belo meso, arena naravno, koje iz Renina i okolo znaće, znači ishitali ste me što uzemo Renija, buraz, belo meso, Renija, best. Tako da, čujemo se posle. Content maker. Pa jo. Kume? Ha? Vitap. Pozdrav. Snimaš vloga? Da. Ako ulaz sadne i... Neko malo noše. Ne, oni znaju kao Lujt, oni me znaju kao Lujt. Neću biti, neće biti. Neće, neće, neće. Evo, vidite šta, auuu, kume, parfem haos. Ostiš, a? Parfem haos. Respekt, imao, znači... Nema prava da ostaješ u klipu. Ako neko zanima eliksir je. Oće mi lupiti copyright. To ste moja deca zagledali. Spremio, tripol. Ja popio vodu, ovo je svima. Koliko si popio, moguće? Znači, kum, nisam 8 na rotaciji potrošio. Posle da vidio, gleda... E, pozdrav Lidija. Bro, misli da je him. Je vlog. Bro, je full him, evo ga vlog. Da, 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 da. Pogine. Kume, šta će za vlog? Evo, kum. Idemo, rotiramo. NPC, NPC meetup u ZRO. Ja se naudio. Je full ulje. Misli ja pijem. Ne znam, ajde, evo. Aaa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 
I pe cvatu, sve je isto ko i ranije, samo srce tvoje i srce moje. Ovdje umvrujemo zr. Idemo, da idemo, jedemo sada da ga ližamo i onda idemo da objasnimo, ne idemo na pikado, nemam pojma da ćemo ići. I ništa vraćao, WTF, nema svetla. Uff. To je bilo to što se tiče ovog vloga, hvala svima koji ste gledali ovaj vlog. Znači snimali smo malo live na TikToku, ovo ono, malo smo pevali u centru, malo smo trolili, bio dobar dan, iskreno. Tako da nismo izašli, na kraj trebali smo imali crni cerak, nismo izašli, malo smo ipak gledali ovako centru, malo ovdje kod brata, malo u abadvanu, razumete. Tako da, hvala svima koji ste gledali ovaj vlog, ljubio vas brat, ostavite like, subscribe za brata. A mi se, braćo moje, vidimo u sljedećem vlogu, a do tada imate jedan lijepi pozdrav. Ćao!